Agamemnonove priče. Voleli se Jožef i Rozika. Ponekad tek smrt otkrije koliko smo nepravedni kad olako sudimo o ljudima. Ranko Mijić neće više uzeti udicu u ruke. Proklet bio taj dan, taj petak, kad mu je posljednji put tako nešto uopšte i palo na pamet. Bilo je jutro, minut 2 posle 9. Pred samim Senćanskim mostom, a još na banatskoj strani, napustio je saobraćajem zagušeni asfaltni put i uputio se nasipom niz levu obalu Tise. 100 metara dalje krenuo je desno pravo u Vrbak, što postepeno silazi prema reci. Staza, 2 kolske brazde usečene u mladu travu, sa svih strana nadkriljena nedavno olistalim stablima topola i vrba, čemu se grane prepliću nad glavom, na svakom koraku ga dočekuje opojnim mirisom ševara i gluvom tišinom koju, više za oko nego inače, remeti sitno ljeskanje vode. Unapred se radovao spokojnoj usamljenosti koji će da se prepusti sledećih sat ili 2. Zato, kad ih je 10 sekundi kasnije prvi put spazio, onako iz daljine, kroz čestar, Ranko se čak i ljutnuo. Dođavola i ljubavnici. Imali negdje mira od njih? Gle samo kako se prenemažu. Čini mu se da ih već lepo nazire. Ona stoji, glavu valjda u zanosu, zabacila visoko unazad, a on joj uz skut kleči i plava mu kosa prislonjena uz njene grudi. Tek časak potom, razočarenje Mijićevo što nije sam, pretvorit će se u užasnu moru. Na licima, što mu se sad iza grma naglo ukazaše izbliza, ni traga od ljubavne sreće. Modre i otečene, 2 posmrtne maske visile su zapravo o Gajtanu, što se uz 2 struka spuštao iz krošnje. Poslednje poruke. Nijedan od milicionera iz Čoke koji su se po službenoj dužnosti tog jutra već oko 10 sati našli na licu mesta ne pamti da je ikad ranije video 2 nesrećnika. A opet, tajna njihovog stradanja gotovo bez ostatka uklapala se u pretpostavku o zabranjenoj ljubavi već posle prvih pola sata istrage. Toliko je, naime, bilo potrebno da se konačno sekiricom preseče saučesnik u strašnom činu. Žilava grana beše deblja od ruke i pokojnici se položiše na zemlju. U mladićevoj jakni od crnog skaja našli su samo lakonski sročenu ceduljicu. Jožef Kučera, Albertova 259, Kikinda. I kod devojke posetnica, ispisana tom začuđujuće hladnom i kao mehaničkom rukom. Rozalija Šalamon, a ispod toga isti grad, ista i ulica. Samo se kućni broj u nekoliko razlikuje. 249. Ipak, u unutrašnjem džepu njenog zelenog mantila, na listićima, istrgnutim iz notesa, još nekoliko poruka koje je, sudeći po rukopisu, a za razliku od šturih vizit karti, ispisala ona sama. Jedno pismo najpre bez određene adrese, upućeno nikom i svakom. Ne više od rečenice koja samo zbog krupnih, neveštih slova prelazi 3 reda. Ne krivite nikoga za našu smrt, jer smo samo ovako mogli biti zajedno. Uz to i opšte mesto, citat iz nečijeg đačkog spomenara, surovo prigodan. Ljubav je cigareta, poljubac dim, a pepeo uspomena što ostaje za njim. U koverti sa strane zlatan ženski lančić, zaveštan mlađoj sestri. Nemoj ga nikom dati i sećaj me se. I samo u poslednjoj beležci, namenjenoj ocu, prvi i poslednji nagoveštaj stvarne drame, čiji je tragični epilog osvanuo tog aprilskog jutra na levoj obali Tise. Dosta mi je svega kad ne mogu biti srećna. Zašto dalje da patim? Jedino mi je žao što me deca nisu nikad upoznala kakva sam u stvari i ko sam, nego će ljudi o meni da im pričaju kao što su
i do sada pričali. Dugačka ulica Albertova, što sve do njiva na Zrenjaninskom drumu puca s kraja na kraj jugozapadnog predgrađa Kikinde, brujala je tog petka popodne kao telegrafska žica. Uobičajenim putem, s plota na plot, prenosio se šapat o pogibije Rozike i Jožija. I retko se koji susjed usudio sad da, kakav je red, svrati do ojađenih porodica i kaže koju reč utehe. Pognute glave, zatečeni, ljudi su radije ćutali i sa kobnim zakašnjenjem ukaza im se prekratki 22-godišnji život Rozalije Šalamon u nešto drugačijoj svetlosti od onog sablažnjivog u kakvoj su ga suviše često i glasno na nesreću od uvek voleli da vide. To, na primjer, što je sa nepunih 17 godina iz roditeljskog doma na svoju ruku pobegla pod krov Palu Mihaljfiju, izgleda nije ipak bilo iz obesti raspuštene devojčure. Zaista, muka ju je na to naterala. Pa, setiše se sad, nije li otac, ubogi nadničar Mihalj Šalamon, godinama sve od majčine smrti, gotovo iz večeri u veče, čim se kući vrati švorc, a trešten pijan, i nju, i 5 sestara, i brata, kao tuđe tukao, da se čulo do neba. Zar su ga jednom zbog toga privodili? I zar je Rozika kriva što se, potraživši utočište u divljem braku, namerila na pogrešnog čoveka i tako jednog mučitelja samo zamenila drugim? Nažalost, dogodilo je se i to da je pre nego što je ljubomorom i alkoholom razdirani muž konačno na ulicu izbacio, na svet pre 5 godina donela sina Atilu, a godinu dana kasnije i kćer Lidiju. No, evo već 3,5 godine ona tu decu tek povremeno i to samo iz prikrajka s one strane ulice može da vidi. Ne daju joj ni da im priđe. Nikakvo čudo, dakle, što je život nastavila u Senti 50 km daleko od epiteta raspuštenice, kojim su je za leđima u komšiluku kikinskom častili svaki čas. Mučenica vam je to bila, priča na svome poslastičarskom kiosku na Trgu Republike u Senti, Neđif i Briši. Gotovo 2 pune godine je kod mene radila, mesila testo, razvlačila kore, u dušu je znam, tiha, snuždena da te muka uhvati. Ta belog Boga nije videla, samo je za decu štedela i stalno im nekog đavola slala, a Boga mi je svaku pošiljku oplakala jer je znala da malima niko neće reći da im to majka šalje. Napustila me iznenada krajem prošle godine. Reče ide da se uda. Posle čujem, nije se udala, nego neku babu za novac čuva. Slutio sam ja da će tako nekako da završi sve, otkako je i mlađa sestra Eva ovamo u Sentu prešla da uči frizerski zanat. Vesela, sušta suprotnost Roziki. Ova je, čini mi se, u loše društvo upala i stalno je po kafanama bila. Ipak, majskog razloga da se majstor Neđifu tobožnjom udajom izgovarala, Rozalija umalo nije prorekla svoju sudbinu, jer samo 10 dana potom, 31. decembra 1976. vrativši se za novogodišnje praznike u Kikindu, srela je Jožefa Kučeru. Stajao je na vratima Šalamonovih, zbunjen, crven u licu kao bulka. Došao je sa komadom domaće torte na tanjiru, da svom susedu i drugu iz detinjstva, Miši, Rozalijinom bratu, čestita novu 1977. godinu, a ugledao je nju i zanemeo. Istina, znali su se njih dvoje još kao deca, ali su ih poslednje godine bacile na razne strane i tek sad, prvi put zapravo, primetio je koliko je Rozika lepa. Oka više sa nje nije mogao da skloni. Počeo je svake godine da odlazi u Sentu, priča utučeni Laslo Kučera, donedavno otac 6 dece. Govorio mi je kako ima tamo nekog druga, ali počela su ubrzo i pisma da stižu. Jeste, potpisana samo inicijalima, ali ja sam odmah odgonetnuo o kome je reč. Invalidski penzioner, bivši livac, ovaj 60-godišnjak doživotno će verovatno proklinjati tu svoju pronicljivost i onu naviku da vazda presreće poštara.
otvara pisma upućena njegovoj deci i meša im se u život, iako odavno već nisu mali. Šta više, ovoga puta je za njega to bilo pitanje časti. Protiv Šalamonovih nije do duše imao ništa lično, ali zar je Rozika prilika za njegovog Jožija? Pa ona je raspuštenica, šta sve svet o njoj ne priča. Sad će i njegovim sinom usta da ispiraju. Na ovo poslednje, do duše, nije čekao dugo, a kad je dočekao, za sebe kao da nije znao. Ako se ikada njome oženiš, rekao je sinu, u kuću mi više ne dolazi. Ohrabren čašicom, nasrnuje i na prag Šalamona i reč po reč, dve prizemljuše s kraja Kikinde, koje inače dele jedva 3 dvorišta, postadoše sad dve međusobno najudaljenije kuće u Banatu. No, iako nerazumevanjem i spletkama sputana, ljubav je ipak ustrajala. I to puna 4 meseca. Međutim, čudnom podudarnošću brojke pretvorila se u katastrofu za samo 4 dana. Poslednja u njihovom životu. Počelo je u nedelju. Rozalija već satima kasni da se po dogovoru iz Sente konačno pojavi u očevoj kući, gde je čeka Jožef. Neobjašnjivo dugo čekanje mladić smirene prirode prekraćuje izlažući ukućanima svoje životne planove. Preći će na posao u Livnicu, tamo su bolje plate, a i Rozika će uskoro da se zaposli u prodavnici cipela i moći će, uprkos svemu, da se venčaju. Tek oko 4 popodne banula je Rozalija. Svima se ljubazno javila, samo se na Jožefa nije ni osvrnuo. Povukla se u drugu sobu, sve dok se ovaj nije pokupio i bez reči otišao. 2 dana kasnije, sada ponovo u iznajmljenom sobičku u Senti, devojka pokušava da svom Draganu svoje čudno ponašanje objasni pismom. Oprosti ako možeš za onu nedelju. Ali dogodilo mi se nešto što sam najmanje očekivala. Objasnit ću kad se vidimo. Pismo, međutim, ne šalje. Sakriva ga među svojim stvarima, a sama se iz tih stopa sprema na autobus. Najbolje će biti da to usmeno Jožiju objasni, i to odmah. Na pitanje šta li ju je toliko mučilo, niko osim brata Miše ne zna odgovor, ali i njegov je samo delimičan. Pa sećam se, rekla nam je još onda u nedelju kako ju je na stanici presreo bivši muž. No, ne znam ništa više. Dakle, da to više nije možda pre vremena saznao Jožef. Jer iako je tog jutra, u sredu, krenuo na posao uobičajeno raspoložen, iako je čak majici rekao da mu za popodne spremi palačinke, zna se da na posao nikad nije stigao. Svratio je samo do sestre Eržike, pozajmio 160 dinara i više ga niko u Kikindi nije video. Uzalud je celog tog popodneva i večeri i Rozika vrebala priliku da ga ugleda na sokaku kako se vraća kući. Zanoćila je kod brata sa namerom da pokuša sutra. Negde pred ponoć, međutim, probudilo je lupanje na prozor. Sestra Eva dovezla se nečim kolima čak i Sente. Požuri, Rozi, oblači se, Jožef te čeka u Senti. Pre ovog, Šekspir je još 2 puta za poslednju 1,5 godinu pohodio Kikindu. Oba puta do duše sa Otelom. Pretprošle zime trgovački putnik, čovek u godinama, prostrelio je svoju izabranicu, a odmah zatim dokrajčio je sebe. Koliko letos mladić, mesarski radnik inače, svoj ljubavni rašomon je prekratio uz pomoć sopstvenog zanata. Usred korzoa 12 puta izboje svoju Draganu, a potom je sebi prerezao grkljan. Ali tek, pošto se pred 20-ak zaprepašćenih očevidaca prilično unakazio. I sad, evo Romea i Julije. Ponovo zajedno, oni već pola noći i ceo dan besciljno lutaju Sentom. Eva Šalamon ih je samo na časak ujutru videla i seća se sad da je sestra Rozalija bila sva u suzama.
No, kako se više nisu pojavljivali, pomislila je čak da su otišli natrag u Kikindu da se venčaju. Ipak, nisu otišli toliko daleko. Jedva su prešli most, pa su skrenuli desno na nasip, duž leve bananske obale i kako tragovi pokazuju, smrt su pripremali na Tenane, pa se veruje da su do Vrbaka došli još za videla u četvrtak popodne. No, da li unapred i sa tom namerom? Jer zašto bi inače jedan na drugi nastavljali dva Rozikina kaiša od mantila i haljine, osim ako odluka nije pala na licu mesta, pa drugog sredstva nije ni bilo. Ali ono što zbunjuje na trenutke možda i više od samog čina, svakako je paklena i u svakom slučaju nadprirodna volja bez kojim, bar ovde, umiranje ne bi pošlo za rukom. Naime, grana preko koje su prebacili improvizovani gajtan i to tako da im još ostane mesta, da na svakom kraju vežu sebi oko vrata po jednu omču, štrčala je nad zemljom u njihovoj visini. Da bi smrtonosna vaga mogla da se upotrebi, bilo je neophodno da neko na sebe primi težu, dugotrajniju smrt. Razume se, bio je to Jožef. Sudeći po nalazu lekara, tada je moglo biti 9 ili 10 sati uveče. Njih dvoje, spojeni doživotno smrtonosnom vrpcom, gotovo da se nisu više ni razabirali u mrklom mraku. A onda se on zgrčio i svom težinom kao kamen povukao uže ka zemlji. Iako neki kilogram lakši, uspeo je da Roziku podigne od tla. Spasa više nije bilo. Težina njenog tela koji se sad spuštalo, samo ga je malo vratila na gore, toliko da mu glava dospe do njenih grudi. I ako već tada nije bio mrtav, posljednji otkucaj njenog srca bili su posljednje što je čuo.